pozdrav narode, čujte, ja, a baš je Megavica. Probudila se Fata jedno jutro sva mokra. Gleda ona šta je, ali kaže, hajde, nema veze. Drugo jutro probudi se ona opet mokra. Gleda ona šta je to, pa hajde, opet nema veze. Probudi se ona treće jutro, opet mokra. Gleda ona šta je i malo je zainteresiralo i kaže sama sebi, e, večeras nećeš zaspati da vidim ja šta je to. I leglu ona i Bujo u krevet. Budna, čeka, ona čeka. Ništa, zaspe ona i kad on jedan put ona se probudi, krajičkom oka gleda ona, a Bujo gleda porniče. Gleda on porniče, jedan, drugi, i od jedan put svako toliko kreće se prema njoj, pljuje i kaže, pu Gaboru, pu Gaboru.